Nezavisno udruženje novinara Srbije čitave godine obeležava 30 godina postojanja, a prethodne nedelje usvojilo je kodeks novinara i novinarki Srbije sa jednim glasom protiv. Čemu novi kodeks služi, jedno je od pitanja za gosta dnevnika, predsjednika NUNS-a Željka Bodržića. Dobroveče, hvala na odvojenom vremenu. Dobroveče, hvala na pozivu. Zašto novi kodeks? Šta on ima što nije imao stari? Tehnološke promjene, razvoj medija, nove društvene okolnosti su uticale na našu stvarnost i naročito u medijskoj industriji se mnogo toga promenilo drastično. Od usvajanja kodeksa 2006. godine, mi smo među vremenu zajedno sa Udruženjem novinara Srbije, dva najveća reprezentativna novinarska udruženja su zajednički donela kodeks novinara Srbije. I zajednički će ga i sada doneti izmene i dopune kodeksa novinara. To je ta sada i rodna osjetljivost da ako je već kodeks novinara, da dodamo i da je to i kodeks novinarki. Srbije, znači, mnogo toga se promenilo i uslovilo da je kodeks zastareo, da mora se da se inovira, da Savet za štampu, samo regulatorno telo koje smo osnovali u saradnji sa UNS-om, asocijacijom medija i lokal presom, da Komisija za žalbe sve više ima problema da tumači stari kodeks u kontekstu novog vremena, novih medija, novog ponašanja novinara. Od uvek smo mi imali propagandiste u našim redovima, ali ovo kod nas što se dešava je nešto nenormalno i mi sada sve više imamo propagandista, sve manje novinara i zbog toga, i ne samo to, nego senzacionalizam i tabloidno novinarstvo je prevladalo i to u onom najružnijem obliku kod nas, ono je tu nekakva simbioza i tog miksa najnižih poriva kojima se tica toj publici široko i u miksu sa političkom propagandom. Kako kodeks na to reaguje? Šta kaže? Ja koliko sam tamo, izvinite, pročitala u obrazloženju, Snežana Milivojević kaže najveće promene je pretrpelo poglavlje o odgovornosti. Kome je novinar odgovoran? Da, da, odgovornosti, a i pre toga poštovanju ličnosti. Mi imamo ovde da novinari takozvani gaze ljude koji nisu javne ličnosti, koji su imali tu nesreću da budu deo neke tragedije, nekog masakra, pa se posle toga od toga pravi spektakl i zalazi se duboko u privatnost ljudi koji su podneli žrtvu ili su njihovi najbliži žrtve. I u tome ono što je, mora se ići do tih takvih normi, a to je da se jasno naznači da se ne ide na sahrane običnih ljudi i porodica koje su doživele nesreću. Naravno, sahrane javnih ličnosti i političara su javni događaj i oni zahtevaju prisustvo medija, ali mi ovde imamo to pomalo niski strasti koji se najviše ogledaju kroz te štampane tabloide, a ne zaostaju ni ovi elektronski mediji. Ili zato stoji to da je novinar odgovoran javnosti, a ne svojoj publici? Tačno. Mi sada imamo podeljenu scenu i imamo mnogo propagandista koji u suštini odgovaraju i žele da imaju, tako da kažem, interakciju samo sa svojim delom publike. Ne mare na opštu scenu i naravno ono što je odavno prisutno, to da je javni interes isto gurnut u drugi plan i odgovornost za profesionalno obavljanje posla, što je na prvo mesto ako želite zaista da budete etični i da poštujete uzuse profesije. Dobro. Vi ste radili izvešte i senke o vladavini prava i stanju slobodi medija i između ostalog tamo navodite najavno i to što ste sada pričali, jaka pristrasnost i tako dalje, nasilje nad novinarima. Između ostalog tamo se kaže REM ne poštuje medijske zakone. Ja sam moram da vas pitam, evo danas je Olivera Zekić rekla ovaj izveštaj REM-a o izborima će biti na dnevnom redu kad se ona vrati sa mora, nije stigla da pročita, ima puno strana. Da, pa Olivera Zekić je jedna od onih koji na plastičan način poručuje da je baš briga šta javnost misli, šta kažu zakoni. To je ta sila koja se na taj način ponaša, ima zaštitu najmoćnijeg čoveka u državi očigledno i očigledno je instalirana na tom mestu u REM-u da bi
da bi relativizovala sve i da bi na neki način ono obesmislila to važno regulatorno telo. REM ima zaista velike mogućnosti da utiče na elektronske medije, odnosno na našu medijsku scenu, gde preulađuju elektronski mediji, gde u našoj zemlji dalje televizija se mnogo gleda i uticajna je i u slučaju kad bi REM radio svoj posao po zakonu i punom kapacitetu, mi bi imali sasvim drugačiju scenu, pre svega ovih televizija sa nacionalnim i regionalnim frekvencijama, jer da se poštuje zakon, da li Vera Zekić na prvo mesto posle nje i svi članovi Saveta REM-a rade svoj posao po zakonu, mnoge televizije danas ne bi postojale u etru, jednostavno bi bile zabranjene po slovu zakona. Zakonodavac je tu bio jasan, što kažeš. A šta bi se desilo predsednici Skupštine, koja danas ponavlja ono što, čini mi se, nije prvi put da to radi. Ona se poziva na Skype prepisku koja je objavljena između Zvicera i Milovića, čini mi se, i kaže, to su vrlo ozbiljne pretnje predsedniku Vučiću, da je on vrlo, da je njegov život zaista u pitanju i da je ugrožen. Ali onda kaže zapravo da su istraživački novinari produžena ruka advokata mafije, a podržavaoci su u krajnjoj instanci i opozicioni poslanici koji sad sve to iznose u Skupštini Srbije. Kako se to zove? Pa to je targetiranje ljudi, kriminalizacija novinara bez jednog validnog dokaza na osnovu jedne presretnute Skype komunikacije iz druge države. Nesporno je da kriminalci u našoj zemlji dugo, dugo godina imaju svoje ispostave i u medijskoj sferi, ali ono što je kod nas zabrinjavajuće, to je da oni imaju svoje ispostave u političkoj vlasti. I mi ovde imamo mnogo presretnutnih razgovora kriminalaca koji jasno pokazuju da su oni imali uticaja i na tekstove u našim ovim vodećim tabloidima koji su svi režimski, znači bliski vladajućoj partiji. Ovo je jako opasno što radi, ali to nije prvi put gospođi Brnabić i u svojstvu premijerke. Ona mnogo puta targetirala kritički nastrojene novinare, istraživačke novinare pre svega. Želela je na svaki način da obesmisli ono što oni rade, a mi vidimo po našim nagradama i međunarodnim nagradama da ti istraživački novinari rade svoj posao odlično, časno i pošteno. Ja znam te ljude i zaista je opasno ovo što je danas uradila Ana Brnabić i pokazuje i dalje da su oni beskrupulozni i da ne biraju sredstva da nekoga ponize, unize i dovede u neugodnu poziciju. To je jako opasno. Da probamo da relaksiramo, a možda i da ne relaksiramo, zavisi od odgovora. Evropsko prvenstvo je počelo. Svi su ljudi gledali, čini bi se, juče tu utakmicu. Danas čitalac tabloida ima priliku da pročita sledeću stvar. UEFA radi za Šiptare. Pa onda, Albanci smeju da navijaju čak i u uniformama UČK. Albanci i šiptarski huligani hteli da otmu srpsku zastavu, pa je došlo do opšte haosa. Albanci, Bošnjaci i Englezi napali Srbe, pa izvukli deblji kraj. Šta on treba da zaključi? Šta se tamo desilo juče? Pa slični se prepoznaju, mi nažalost imamo kod nacija i naši navijači su slični te nacionalističke izlive i zaista ove velike fudbalske smotre i služe pojedinim tako navijačkim grupama da te ispoljavaju te nacionalističke strasti. Nažalost nisu svi kao Holanđani, Škoti i ovi koji to, tako da kažem, upražnjavaju to navijanje uz veselje i neku opuštenost. Naravno, fudbal donosi strast, ali istovremeno od njega život toliko ne zavisi, plus ovo je, tako da kažem, cirkus jedan koji je super za nas koji volimo fudbal. Eto, mesec dana ćemo gledati neke i dobre utakmice, ali sve ovo što prati tako velika takmičenja, nažalost, jer tu nisu, naravno,
ne treba abolirati ni ove albanske navijače, niti neke druge skupine. Nadam se da ove velike navijačke skupine, ove velikih fudbalskih nacija neće podivljati, mada i tu ima kapaciteta da se napravi ozbiljno zlo i ljudima i imovini. Mi znamo šta su sve u stanju da urade i te navijačke grupe sa zapada, ali oni za sada ne ispoljavaju taj vid nacionalističkih ekstremnih poruka, insistiranja na naciji kada se igra fudbal. Sport je kao iznad politike, pa bi tako trebalo da bude, da su oni samo sportski rivali, a ne neprijatelji na terenu. A ono što je ostavilo utisak, sinoć naravno svi smo bili pred ekranima, ono što mene zabrinjava to je da na osnovu ovih pogledanih utakmica, evo sad smo videli i Slovačka kako je, nadam se, pobedila Belgiju, kako svi igraju mnogo brže od nas, mi smo usporeni. Jeste, 1-0, ja ne izreži. Da. 1-0 za Slovačku, tako da su i ove neke nacije koje su u našem rangu, su nacionalni timovi, ipak pokazali mnogo više kreativnosti, a pre svega brzine u svojoj igri, što nama očigledno fali, ili nekako falilo ono slovo R što je bilo na ekranima kad smo mi bili mali i označavalo usporeni snimak. Dobro, i za kraj ovo, to je jedan cirkus koji će traje mjesec dana. Kod mene je prozorano sasvim jednu drugu asocijaciju, pa bih voljela time i da završimo. Evo, sad će skoro još malo mjesec dana će da se završi izbori u Nišu, nisu završeni, čeka se ponavljanje, imaju ti pravni rokovi koji teku. Paralelno sa tim, u Beogradu političke stranke imaju sad neke svoje poruke. DSS kaže, mi više s opozicijom nema šta da razgovaramo, od sad radimo samo na jačanju svoje organizacije. PSG kaže, nas više nikakva široka koalicija ne zanima, mi isto radimo na jačanju svoje organizacije. Je li rano govoriti o tome da se ovi će izbori više koštati opoziciju podrške građana nego što su koštali Aleksandra Vučića, pa makar izgubio je Niš? Teško da će izgubiti Niš, nažalost, to je takva skupina ljudi. Ovo što radi Olivera Zekić, oni to radi isto sa svim institucijama, ona to malo pomenem cirkus, radi to na malo klonovski način, a ovi drugi isto to obezvređuju institucije i teško je protiv njih se pozivati na institucije. Opozicija sebi dala autogol onog trenutka kada se podelila i svako dalje deljenje će ih udaljavati od mogućnosti da ugroze naprednjačku vlast. Oni to mogu da urade samo u jednoj koloni, tehničkoj, bilo kakvoj. Naravno, svaka od tih stranaka bi konačno trebalo da radi na učešćenju svojih organizacija, da imaju ozbiljne odbore po lokalima koji neće grešiti u predaji lista, koji neće kasniti u skupljenju potpisa, koji će organizovano imati, tako da kažem, opoziciono delovanje prema naprednjacima koristeći skupštinske materijale, ozbiljno se baveći politikom, eto da iskoristi to vreme. S druge strane imamo vlast, imamo naprednjake koji žive od konflikta i ja verujem da ovde kod nas nikad ništa nije gotovo. I bez obzira što to sad izgleda ovako previše optimistički, nije samo u pitanju optimizam, je jednostavno priroda ove vlasti zahteva, odnosno sam Vučić non stop proizvodi konflikte i sukobe, radikali na tome žive i ja verujem da će on iz ničega opet napraviti konflikt, da će se nešto desiti u našem društvu i da će to opet probuditi opoziciju i da na osnovu ovih ranijih grešaka gde se jasno videlo da su... Ali može Rio Tinto da probudi opoziciju? Pa to je jedna od tema koja je već bila na dnevnom redu i koja jeste uzbudila javnost, ali mi imamo tih žarišta ekoloških koliko god hoćete. Sada je ovo neka američka zapadna investicija koja kod našeg naroda više negativnih emocija proizvodi nego što su kineske i ruske. Ali čini mi se da su Kinezi najveći akcionari Rio Tinta. Da su Kinezi... Da, treba proveriti, ali čini mi se da je tako. Pa ta globalna slika, ne ide nam u korist, mi sve hoćemo tu nešto, se nadamo nekom globalnom sukobu gde će se okrenuti slika, a u suštini svi sarađuju sa Amerikancima. Hvala lepo. Naš gost bio je predsednik NUNS-a Željko Bodršić.